Malac genijalac i ovog puta napravio je jedan korak više ka unapređenju svog učenja, te je ovaj edukativni centar u svoj program uveo i nastavu za decu sa Ivanom Lenđerom. Ovaj poznati plivač deci na veoma koristan način prenosi neka svoja iskustva koja vode ka uspehu i na taj način ih motiviše i širi vidike za unapred. Ovo je sada druga radionica motivacijona sa decom radim. Super je što i ovo organizovano, mislim da je i prvi put kod nas u gradu organizovano i svakako ovo deci treba. Bazirano je na nekom mom iskustvu iz sporta, ali u suštini nije samo o sportu, već generalno o životu, kako ostati motivisan, kako raditi što bolje i stvarati rezultate. Pozvao bih sve zainteresovane u školicu Malac genijalac s kojima je ovo organizovano zajedno da dođu svake nedelje uveče od 6 i da slušaju predavanje. Kako bi dodatno bili motivisani i posvećeni onome što rade, ova radionica će ih naučiti kako da to i realizuju. Drago mi je što ste danas ovde u školici Malac genijalac, drago mi je što prisustvujete našoj radionici, odnosno radionici Ivana Lenđera koji radi sa decom, motivaciju, to je nešto potpuno novo i potpuno interesantno klincima da čuju od nekoga koji je uspešan i koji je nešto napravio, ima šta da im kaže, da nauče kako to izgleda kad se napravi neki uspeh, kako doći do uspeha, koji svake nedelje ovde nauče kod nas nešto novo i prosto ovim putem bih pozvala roditelje da dovedu decu, da vide kako motivacijne radionice, kako uopšte to izgleda i kako to izgleda Malac genijalac. Da, deca su bila potpuno oduševljena posle motivacijenog časa, imali su pitanja, imali su 1001 temu na kojoj bi razgovarali, mislim da i sad imaju, iako mi svakog časa zapravo imam pripremi temu na kojoj će oni pričati, mislim da to je onako uvek u nekom pravcu u kome klinici razmišljaju i ta radionica nekako uvek dobije oblik baš onako kako i treba da izgleda, tako da svaka ta motivacijena radionica njima donese uvek nešto novo. Svaki uspeh sa sobom nosi svoje uspone i padove iz kojih se uzdigneš samo ako si dovoljno svestan i motivisan da sutra donosi nešto novo, za što svako jutro treba ustati s osmehom na licu, istakao je Ivan Lenđer.